kita. Razumeš, tako se i kaže sad. Nemoj da ja ispredam da me obrukaš. Znači, spremite, pošto kod Leja ima tamo uživo i to, harmonikica, ovo, ono, bit će i jednu na matricu, da možda spremite celu i ono, kad ona kaj nešto zapevajte ti harmoniku i da ona odmah uživo ga odere nešto. Da. To ćeš zborom dogoditi repertoar šta vam odgovara. A ja moram naći neku od ovih koja zna engleski.